Poštovani gledalci, dobro veče. Ovo je tema dana televizije Smederevo i večeras posvećena predstojećim predsjedničkim i parlamentarnim izborima koji su zakazani za nedelju 3. april. A gost televizije večeras je potpredsjednik Srpske napredne stranke i aktuelni ministar financija Siniša Mali. Gospodine Mali, hvala vam što ste gost televizije Smederevo i dobrodošli. Dobro veče i vama i hvala na pozivu. Evo da krenemo od jednog događaja koji, čini mi se, obeležava, pa hajde da kažemo, rad, čitav rad, celokupan rad Srpske napredne stranke i vlade Srpske napredne stranke i predsjednika Srbije, a to je ova promotivna vožnja brzim vozom do Novog Sada, nešto što je do skoro bilo nezamislivo. Da, ovaj događaj danas je bio stvarno izuzetan. Dakle, brza pruga, Beograd-Novi Sad, 200 km na sat. Danas smo u stvari otvorili saobraćaj, dakle, na toj liniji i vozovi će redovno saobraćati od Beograda do Novog Sada i nazad. Nekako smo, ako mogu da kažem, najponosniji na to, zato što taj događaj sublimira sve naše napore i celokupnu našu ekonomsku politiku. Dakle, pre samo par godina nismo mogli da zamislimo ni da sanjamo o tome da ćemo imati brze pruge u našoj zemlji, da ćemo putovati vozom 200 km na sat od Beograda do Novog Sada, to je sada 28 minuta. Dakle, jedna slika uspešne Srbije, jedna slika napredne, razvijene Srbije, gde kada nešto sanjate, ti snovi vam se i ostvaraju. I mnogo smo ponosni na to, naravno, brže pruge, novi autoputevi, nova infrastruktura, znači i veću atraktivnost Srbije. Mi smo rekorderi, šampioni u stopi rasta naše ekonomije tokom poslednje dve godine, uprkos najvećoj globalnoj krizi koja je izazvana i pandemijom COVID-19 i ova energetska kriza sada i rat u Ukrajini, ali nekako navikli smo da čujemo lepe vesti iz sporta. Pobeđujemo i u basketu, i u odbojci, i u rukometu, i u tenisu, ali nikada nije pre Srbija pobeđivala u ekonomiji. E, sada pobeđuje. I na to smo veoma ponosni i mislim da, u stvari ne mislim, siguran sam da ovaj događaj danas će ostati zapamćen i u generacijama koje dolaze iza nas. Mi tu nećemo stati. Dakle, brza pruga od Novog Sada ka Budimpešti već se gradi. U završnim smo razgovorima iz obezbeđivanja finansiranja za brzu prugu Beograd-Niš-Preševo. Tako da, jednostavno, slika Srbije danas ne može da se meri sa onom od pre samo 10 godina, ali ako ovako nastavimo zajedno da radimo, mislim da ćemo za 5-10 godina opet imati neprepoznatljivu Srbiju, ali u dobrom smislu. I evo, i ekonomski pokazatelji ne samo naših organa i ne samo Ministarstva financija, nego i međunarodnih institucija su izuzetno dobro ocenjeni kada je reč o Srbiji. Međutim, da bi se do toga stiglo, potrebno je ipak napraviti neke rezove i kada je reč o finansiranju države, i znamo da je bila reforma i smanjenje penzija. Kako ste situaciju zatekli? Da vam kažem, evo da podsjetim vaše gledalce, da podsjetim građane Srbije. Dakle, 2012. godine naša zemlja je bila na ivici bankrota. Dakle, u julu 2012. godine imali smo na računu budžeta 8,5 milijardi dinara. Danas imamo 185 milijardi dinara na računu budžeta. Dakle, ovaj prvi iznos nije bio dovoljan čak ni da se isplate te penzije tog meseca. Dakle, prava definicija bankrota, zemlja bez perspektive, zemlja bez investicija, bez novih radnih mesta. 2012. 25,9% je bilo nezaposlenih u našoj zemlji. Dakle, svaki četvrti u Srbiji nije imao posao. I onda je predsednik Vučić, dok je bio još i predsednik vlade, rekao: mi nemamo izbora. Idemo u teške reforme, idemo u mere fiskalne konsolidacije, ali te mere su nas dovele do toga da smo 4 godine za redom pre pandemije COVID-19 imali suficit u budžetu, da smo potpuno stabilizovali naše javne financije, vratili one skupe kredite koje je prethodna vlast uzimala, i onda je došla 2020. godina, došla je pandemija COVID-19 i izazvala najveću globalnu ekonomsku krizu ikada. Ali uprkos toj globalnoj krizi, naša zemlja je pokazala svu svoju snagu. I stabilnost javnih financija, i snagu naše ekonomije, i mi smo uz mnogo manje negativne posledice
izašli iz te krize, nego i mnogo razvijenije, mnogo jače zemlje od nas. Sjetite se samo 2020. godine kada je pandemija korone krenula, dakle imali ste desetine miliona ljudi koji su ostali bez posla u Americi, Velikoj Britaniji, Francuskoj, Austriji, Nemačkoj. U Srbiji niste imali tu priliku da vidite takav scenarijo. Zašto? Pa zato što je država odmah reagovala vrlo odlučno, sveobuhvatnim merama. Mi smo za dve godine 8,8 milijardi evra izdvojili kao paket da pomognemo i privredu, da pomognemo i građane. Mi smo spasli radna mesta, spasli smo našu ekonomiju i zato kažem, mnogo manje su negativne posledice na srpsku ekonomiju nego ikada. Pri tome, mi smo za ove dve godine, 2020. a 2021. kumulativno ostvarili najvišu stopu rasta BDP-a u Evropi. I neko kaže, čitao sam, pa da, ali mi dalje zaostajemo za zemljama Evropske unije. Tako je. Dakle, 20, 30, 40 godina ne možete da nadoknadite za dve godine. Ali se mnogo brže, dakle, ubrzano se približavamo tom standardu Evropske unije. 2012. godine nama je prosečna plata bila 331 evro u Srbiji. U decembru mesecu prošle godine 635. Dakle, ogromna je razlika. Jednostavno, Srbija se razvija, otvaraju se nova radna mesta, dolaze nam investitori, dolaze investicije i sa te strane mislim da i građani vide svakodnevno neke promene. Vidi se neki novi vrtić, parkić, nova kanalizaciona mreža, nova fabrika, novi autoput, na kraju krajeva i veća plata, veća penzija i to je po meni jedna slika uspešne i razvijene Srbije. Ali ako mi samo dozvolite da podsjetim vaše gledalce, dakle 2020. godine kreće ta pandemija COVID-19. Srbija reaguje, ako sećate, i sa 100 evra koje smo podelili svim građanima Srbije koji su to tražili, 6,1 milion građana Srbije je primio 100 evra na račune. Mnogo je to značilo tada, zato što je krenula ta pandemija virusa, niko nije znao šta će i kako će, bio je veliki strah, ali onda Srbija kao država dolazi i kaže, mi ćemo pomoći, mi smo tu. Predsjednik Vučić je definisao dva fronta. Jedan za spas naše ekonomije, drugi za borbu protiv koronavirusa i spasavanje života. Kada je ovaj drugi front u pitanju, pa mi smo prvi koji smo imali sve četiri vakcine na raspolaganju našim građanima. Pa smo među vremenu napravili tri potpuno nove COVID bolnice. Pa smo obezbedili svu opremu, sve lekove, podigli plate medicinskim radnicima nekoliko puta. Dakle, pokazali snagu ne samo zdravstvenog sistema, nego upravo i snagu naše ekonomije i odlučnost da vodimo računa i da brinemo onima kojima je briga najpotrebnija. S druge strane, kada pogledate front za spas naše ekonomije, malo pre sam rekao, dakle, 8,8 milijardi evra i jedna i druga pomoć, a smo isplatili minimalne zarade za mikro, mala, srednje preduzeće, preduzetnike, moratorijum na plaćanje kredita, odlaganje plaćanja poreza i doprinosa, razne mere koje su dovele do toga da mi nemamo masovna otpuštanja, da mi nemamo zatvaranje fabrika. Još jedan put je država pokazala svoju snagu. Pa da budemo iskreni, vi i ja, kada se setite 20-30 godina unazad, kad god je bila neka kriza, nekako se država zatvori u sebe i ostavi i građane i privredu na cedilu. To sada nije bio slučaj. Dakle, odlučno smo reagovali na pravi način, sveobuhvatnim merama, pokazali svu snagu i naših javnih financija, snagu naše politike da brinemo onima kojima je pomoć potrebna i kada pogledate naše rezultate, kažem, najbrže smo rastuća ekonomija u Evropi u posljednje dve godine, a te dve godine su bile najizazovnije kada je ekonomija u pitanju, onda vidite i sami koliko se Srbija promenila. Kao ministar financija, ja mogu da vam kažem da sam veoma zadovoljan rezultatom koji smo ostvarili, a da pri tome, i tu ću završiti, nismo zaustavili ni zapostavili ni jedan važan projekat. Dakle, u Srbiji se danas gradi 10 autoputeva, 10 brzih saobraćajnica ukupno, dakle, nikada se više nije gradilo, gradimo metro u Beogradu, gradimo brze pruge, gradimo slobodne zone, otvaraju se nove fabrike. Mi smo prošle godine, i naravno nekako je meni lakše u brojkama da pričam kao ministru financija, dakle, imali smo 3,9 milijardi evra stranih direktnih investicija. Znači, više nego 2019. godine koja je bila najveća, najviša
godina u smislu privlačenja stranih direktnih investicija. Dakle, uprkos krizi, uprkos pandemiji, nijedan stranac koji investira svoj novac u Srbiju nije odustao od toga. I vi imate ovde u Smederevu slobodnu zonu, dakle, fabrike se otvaraju, neke stvari se menjaju. Srbija je potpuno postala drugačije mesto za investiranje. I onda vidite kako odgovorna ekonomska politika, a krenuli smo, i to je bilo vaše pitanje, fiskalna konsolidacija, teške reforme, jeste bilo teško i ovo je uspeh svih građana Srbije, ali mi smo pokazali snagu svega toga i opravdanost svih tih reformi upravo u doba najveće krize koja je izazvana pandemijom COVID-19, pa ova sad energetska kriza i tako dalje. Tako da sa te strane potpuno smo stabilni, imamo jasan cilj, cilj koji je usmeren ka povećanju plata i povećanju penzija. Ono što hoću vašim gledalcima da kažem, malo pre sam rekao, dakle, plata je prosečna u Srbiji 635 evra u decembru, ukoliko dobijemo poverenje građana na predstojećim izborima. Dakle, ono što ćemo mi uraditi, da prosečna plata u Srbiji do kraja mandata naredne vlade, dakle, do kraja 2026. godine, bude 1000 evra, prosečna penzija da bude 500 evra i ono što je za vaše gledalce važno, sve što smo do sada obećali, ispunili smo i ostvarili u dinar i u dan. I kada kažem, bit će 1000 evra plata do 2026. bit će 500 evra prosečna penzija do kraja 2026. Upravo garant da ćemo to ostvariti su i sva obećanja koja smo u prošlosti ispunili. E sada kada govorite o tim dobrim trendovima, pretpostavljam da znate i naše gledalce interesuje odgovor na to pitanje, da li ćemo uspeti s obzirom na ovu novu krizu koja se pojavila na istoku Evrope, koja neminovno utiče na celu globalnu ekonomiju, da li ćemo uspeti da održimo ovaj pozitivan trend i sa kakvim ćemo izazovima tu da se susretnemo? Tu nemate drugi odgovor osim moramo da uspemo. Dakle, krenuli smo sa pandemijom korone, onda prošle godine je krenula ta energetska kriza, problemi u globalnim lancima snabdevanja, inflacija takođe, ove godine imate i rat u Ukrajini i Rusiji. I kada pogledate, stvarno živimo, dakle to je realno, u veoma neizvesnim i teškim vremenima. Pogledajte veće zemlje, razvijenije zemlje od nas. Vi sad imate na pumpama u Nemačkoj preko 3 evra i litar dizela. Dakle, duplo nego u Srbiji. Imate već nestašice roba široke potrošnje po njihovim supermarketima. Zatvaraju se fabrike. Čeličana, recimo, u Nemačkoj se zatvorila, jer su toliko skočile cene gasa, oni više ne mogu rentabilno da posluju. Dakle, sve je nekako ne samo poskupelo, nego više pravila na neki način ne važe. I pogledajte sada u tom okruženju, dakle, od korone, od globalnih lanaca snabdevanja koji su potpuno pokidani, od energetske krize, ovog rata. U par dana, kako rat krenuo, skočila cena gasa u nebes, skočila cena struje u nebes, skočila cena uglja, nikla, zlata, svega. Nafte i naftnih derivata. Dakle, svega. Šta uradi država Srbija? Opet. Kažemo ono što Vučić stalno i govori, dakle, nema predaje. Idemo sada, borimo se. Ovo je izazov, opet je kriza, a ono što hoćemo je da prođemo bolje nego drugi i opet da umanjimo negativne posledice ove krize, pogotovo po građane Srbije. Prvo što smo uradili, što je veoma važno bilo, dakle, od 1. januara ove godine su podignute i plate i penzije i to za iznos koji je veći od iznosa inflacije. Tako da sa te strane imate realno povećanje plata i penzija, što zadržava ili malo poboljšava životni standard građana Srbije. Onda smo isplatili 10.000 dinara svim zdravstvenim radnicima kao jednokratnu pomoć, nakon toga 20.000 dinara svim penzionerima, dakle svih 1,7 miliona penzionera dobilo je pre meseci po dana 20.000 dinara na svoje račune, pomoć od države, to je inače najveća jednokratna pomoć penzionerima ikada isplaćena. Pa smo onda, ako se sećate, isplatili 100 evra svim mladima od 16 do 29 godina. Dakle, opet i dalje država pomaže isplaćujući novac kako bi građani zadržali ili malo čak i ojačali svoj životni standard. Šta smo radili drugo? Ograničili smo cene najvažnijih maloprodajnih namirnica, dakle imate mleko, imate brašno, ulje i tako dalje. Dakle, ograničili smo cene, tako da
uprkos porastu cena na globalnom nivou, mi taj problem nemamo, odnosno građani Srbije nemaju problem. Treće, nema nestašica. Zato što smo popunili naše robne rezerve, ono što vaši gledaoci mora da znaju, svega imamo. Dakle, kada pogledate pšenicu, kukuruz, svega imamo koliko treba. Nabavili smo 10 miliona kilograma soli u robnim rezervama. Kupili pasulj, grašak, pirinač, ribu, sve ono što smo mislili da nemamo, ali možda će trebati, ako bude nestašice, opet država Srbija će biti spremna da reaguje. Dakle, da vide samo građani i gledaoci vaši sa koliko pažnje vodimo računa o svakom dineru. Dakle, povećanje plate i penzije je bilo. Ograničenje cena. Kada ograničite cene, postoji mogućnost da će se javiti nestašice. Mi popunimo robne rezerve, ako bude bilo nestašica, da možemo da reagujemo. Kao što vidite, nestašica nema i na svu sreću Srbija proizvodi dovoljno hrane i za nas i za izvoz, tako da građani ne treba da brinu. Došlo je do povećanja cena goriva, mi ograničimo cene goriva na pumpama, opet da zaštitimo životni standard građana. Cena struje ode u nebesa. Cena struje se u Srbiji nije promenila, dakle građani nisu osetili povećanje struje koje je enormno na svetskom nivou, dakle povećanje cena, odnosno povećanje računa za struju nije bilo. Gas, takođe, povećanje računa za gas nije bilo u Srbiji, uprkos tome što je cena gasa otišla u nebesa. I onda vidite kako se odgovorna država ponaša. Opet smo mi kao država preuzeli najveći teret krize na sebe, kako bi olakšali život građanima Srbije. Dakle, to je, zato govorimo o uspehu kada je ekonomija u pitanju. Ekonomija inače nije ni jednostavna i da biste uspjeli, imate čitav niz faktora koji treba nekako da se uklope, ali kada pogledate kada ona dolazi do izražaja, kada vaša snaga dolazi do izražaja, to je kada je kriza, nažalost. I kada je krenula pandemija COVID-19, malo pre smo o tome govorili, reagovali smo da spasemo živote, reagovali da pomognemo privredu. I dalje traje kriza, država Srbija i dalje odlučno vodi računa i o cenama životnih namirnica, i o standardu građana Srbije, i o tome da svega ima. Dakle, to je ta prilika, odnosno slika, potpuno drugačije Srbije, nekako rezultat naše odgovorne ekonomske politike, ali pre svega, rekao bih, uspeh svih građana Srbije, jer smo prošli kroz teške mere fiskalne konsolidacije i evo sada pokazujemo snagu i opravdanost svega toga. Pomažemo, gledamo da se ublaže negativne posledice, a da pri tome nijedan veliki projekat koji je važan za budućnost naše zemlje, za budućnost naše dece, za kvalitet života u smislu izgradnje autoputeva i svega ostalog, nijedan od tih projekata nije zaustavljen niti zapostavljen. Govorili smo sada o građanima i o toj pomoći da oni budu na neki način zbrinuti kada je reč o ovoj krizi. Malo je možda komplikovanija situacija sa privredom, baš upravo zbog ovih promjena na tržištu gasa, odnosno cena gasa, struje. Kako će tu država pomoći privredi koja nam je opet motor, je li tako, za dalje razvoj? Da, mi smo imali već i par sastanaka sa predstavnicima privrede i kada smo recimo definisali prvi set mera još 2020. godine, slušali smo privrednike. Dakle, pomogli smo prevashodno privatnom sektoru od preduzetnika, mikro i malih preduzeća. Upravo slušajući njih smo i definisali paket mera. Ono što se sada dešava je kriza sa kojom se suočava ceo svet. Vi kada pogledate recimo cene struje, vi ste imali blago povećanje cena struje prema privredi. Mislim da su negde na 75 evra ako se ne varam, a cena struje na slobodnom tržištu je preko 200. Dakle, već i dalje država subvencioniše, da kažem, rad naše privrede. Imate sada velike poremeće kada je lanac snabdevanja u pitanju, u smislu sirovina. Recimo, naše cementare imaju problem sa nabavkom uglja iz Rusije ili iz Ukrajine. Imate veliki broj preduzeća koja izvoze u Rusiju, uglavnom su to poljoprivredni proizvođači ili proizvodi, i onda oni sada polako već traže neka nova tržišta. Tako da, taj deo naše ekonomije, prevashodno one koji je oslonjen na uvoz sirovina iz Ruske federacije, iz Ukrajine ili na izvoz ka njima, prolazi jedan tranzicioni period.
I mi pratimo to, pratimo šta se dešava, pomažemo svima koliko možemo, ukoliko bude bilo potrebe za nekim sistemskim merama, naravno reagovaćemo. U ovom trenutku je, kako bih rekao, da budem potpuno iskren, sve još nekako sveže. Pratite šta se dešava, niste sigurni kakvi su efekti pojedinih aktivnosti, sve se nekako svi nadamo da će ovo da stane i ovaj rat, da će sve da se vrati u normalu što pre, spremamo se i za najgori scenariju da to traje malo duže, ali ono što je važno, mi imamo novca, znamo kako, svako obećanje koje smo dali smo ispunili, možda je postojalo neko i nepoverenje 2020. godine, e, da li će država sada reaguje, neće, pa kad smo reagovali, verujte, svi su rekli, skidamo kapu svaka čast. Po prvi put država nas pomaže. Evo sada, kao što vidite, ta pomoć traje već 2 godine i od te pomoći nećemo odustati. Jer pogledajte šta je interesantno. Čak su nas neki kritikovali oko toga što puno pomažemo. Da, oni, ne razumeju, oni ne razumeju jednu stvar. Dakle, mi smo se toliko borili za stabilnu finansijsku situaciju. Toliko smo se borili za nove fabrike, za nova radna mesta. Pa mi bi opet izgubili celu generaciju kada bi fabrike krenule da se zatvaraju, pa izgube tržište, pa izgubimo jedno radno mesto ovde, 2 ovde, 5 ovde. Mi to nismo hteli da dozvolimo. Dakle, nama je stopa nezaposlenosti u poslednjem kvartalu prošle godine 9,8%. Na istom nivou kao 2019. godine. Dakle, mi nismo imali taj slučaj da imamo velika masovna otpuštenja, kao rekao sam malo pre, u drugim razvijenim zemljama. Dakle, mi smo to izbegli upravo zahvaljujući odgovornoj politici koju je država preuzela na sebe, odnosno tereta krize koju je preuzela na sebe i pomoći koju smo dali drugima. Tako da, znate kako, kada je kriza u pitanju, nekako se uvek okrenete prema državi i drago mi je što sam bio deo tog tima Aleksandra Vučića koji je našao način, našao novac i sve ostalo da pomogne našim privrednicima i našim građanima, dakle da kroz ovu krizu prođemo sa što manje negativnih posledica. E sada pomenuli ste i veliki broj novo otvorenih fabrika i radna mesta, a ono što za naše građane ovde na lokalu je najinteresantnije svakako Smederevska železara i ta saradnja sa kineskim investitorom. I tu sada čujemo da može biti određenih problema zbog nabavke nekih sirovina za rad železare, ali ohrabruje ona izjava nedavna predsednika Aleksandra Vučića da železara neće stati. To je apsolutno tačno, dakle nama je to veoma važna investicija i upravo zahvaljujući politici Aleksandra Vučića železara je i sačuvana, kao što znate, iz prethodne vlasti bilo je zatvorit ćemo, ne treba nam i tako dalje, nakon toga je i radila samo na minimalnom kapacitetu, sada je to potpuno drugačija slika, železara Smederevo je, sad sam teo da kažem, upravo dakle broj jedan izvoznik u našoj zemlji, zapošljava i ovde 5-6 hiljada radnika u Smederevu, indirektno ko zna koliko još kroz kooperante i tako dalje. Dakle, samo da pričamo o železari sledećih sat vremena, mi bi sublimirali nekako ceo uspeh, ekonomski uspeh naše zemlje. Ono što je važno, kao i sa drugim investitorima, mi i sa njima razgovaramo i oni takođe su u procesu, da kažem, pronalaženja alternativnih rešenja za pojedine sirovine. Za sada, po informacijama koje imamo, nemaju nikakvih problema, odnosno nalaze rešenja i predsednik je bio apsolutno u pravu. Dakle, železara neće stati, to je za građane Smedereva najvažnija moguća vest, a mi ćemo se naravno truditi da kako se stvari malo raščiste, da nastavimo sa ulaganjem u Smederevo u smislu i otvaranja novih fabrika, otvaranja novih radnih mesta, jer to jeste najvažnija stvar i najvažniji deo politike kojom se bavimo. I još jedno pitanje u vezi sa železarom, raduje verovatno i pozitivno se gleda na tu vest da je Evropska unija sada zbog onih problema na istoku Evrope povećala kvote za izvoz čelika iz Srbije u Evropsku uniju. Koliko to može da doprinese? Gledajte, ali mi radimo na tome. Dakle, nisu to slučajne vesti, naravno ima i Evropska unija neke svoje interese, ali s druge strane i Srbija na svu sreću ima šta da ponudi. Dakle, mi imamo našu železaru koja ima i dovoljan kvalitet i dovoljan kvantitet čelika za izvoz. Izuzetno je to ohrabrujuće, naravno, što je veća proizvodnja ovde, znači veći je uspeh i železare, više zarađuju novca i da podele u veće plate i da zaposle još ljudi. Tako da vidite da jedna
mala investicija, ovo nije mala investicija, ali jedna investicija, ako je dobro napravite, ja se sjećam tih dana kada je kineski predsjednik bio ovde, pa tog razgovora sam bio prisutan između predsjednika Vučića i kineskog predsjednika Xi Jinpinga, dakle, bila je bukvalno molba, ako mogu da nam pomognu, dakle, uvažavajući našeg predsjednika i kineski predsjednik je to prihvatio, pomogao, imamo investitora ovde u Smederevu. I hoću da vam kažem, tako jedna investicija bukvalno dovodi drugu, druga dovodi treću. Treća dovodi četvrtu i tako smo mi sada i šampioni ne samo po rastu, nego i po stranim direktnim investicijama. Ali ne bi niko došao da ne vidi odgovornu politiku, da ne vidi državu koja ispunjava svoje obaveze, da ne vidi državu koja se sa svim tim ljudima bori za bolje kvote ili za rešenje problema nabavke sirovina i svega ostalog. Mi smo kroz ovu krizu, nažalost je kriza, i nije izazvana s naše strane, dakle, izazvana je spoljnim faktorima, ali smo pokazali da smo kredibilan partner. Napravili smo stvarno ogromno poverenje između svih onih koji su došli u Srbiju da investiraju novac i nas. Jer sve što je bilo do nas da pomognemo, mi smo pomogli. Stalno smo slušali i stalno slušamo. Radimo zajedno na rešavanju problema i da vam kažem, nije lako, nije jednostavno, ništa ovde nije prosto, ovo svet skoro, ako ikada, nije doživeo, dakle, ali borimo se. I to i vaši gledalci treba da znaju, građani Srbije također, dakle, borimo se iz dana u dan sa svakojakim problemima, ali kao što vidite, uvek nađemo rešenje, zato što znamo šta radimo, znamo šta su nam prioriteti, jasno, porast životnog standarda građana Srbije, od toga ne odustajemo, i te velike investicije, dakle, infrastruktura, i to nam gura naš rast, kroz rast životnog standarda podrazumeva se imate nova radna mesta, ali ispod toga, ispod ta dva, da kažem, osnovna stuba, su sati, dani, nedelje, razgovora, pregovora, ubeđivanja, rešavanja problema i svega ostalog. Na kraju krajeva za to smo plaćeni, to nam je posao, ali očigledno i po rezultatima, koje ne govorim samo ja, niti Vučić, nego i Međunarodni monetarni fond, Svetska banka i svi ostali, Srbija je danas potpuno drugačije nego što je bila pre samo 10 godina. Srbija je danas uspešna, zemlja koja se brzo razvija, zemlja u kojoj se nikada više nije gradilo, zemlja koja ima jasnu i dobru perspektivu daljeg rasta. I kada govorimo i o tim radnim mestima, ranije je bilo nekih kritika na račun toga da se otvaraju samo one fabrike koje, hajde da kažemo, znači neku golu proizvodnju, pa da su i plate i pored većeg broja radnika koji su zaposleni niže. Sada se i tu situacija menja. Sve više čini se onih fabrika, investicija koje donose zaista bolje plaćene poslove. Pa naravno, ali gledajte, to je sve evolucija i sve jedan proces. Taj koji je o tome govorio na takav način, on verovatno sa ekonomijom malo veze ima. Jer u jednoj privredi, u ekonomiji, ne možete preko noći da promenite sve. Ajmo da se vratimo u 2012. godinu, malo pre sam o tome govorio. Dakle, zemlja koja je imala 331 evro prosečnu platu, 25,9% nezaposlenosti. Ma mi se svi sećamo, i siguran sam i vaši gledalci, 2009, 10, 11, 12, dvocifrena inflacija, kurs sa 75 išao gore ka 120. Dakle, jedno doba neizvesnosti, ja mislim da smo i dalje tada, kako dobijemo dinare, menjali dinare u evro. Dakle, i to je sve tako bilo i dovelo nas je do jednog gubljenja radnih mesta, zatvaranja velikog broja fabrika i tako dalje. I 2012. vi kažete dosta, ajmo sada da uđemo u teške reforme, ali ne mogu reforme preko noći da pokažu rezultat. Da mogu, onda bi verovatno svaka zemlja u svetu bila ekonomski uspešna. Šta smo mi rekli tada? Nama je prioritet tada bio, 2012. 13. 14. da građani dobiju posao. Dakle, da otvorimo radna mesta. Da li su kapitalno intenzivna ili radno intenzivna? Sve nam je jedno bilo, ali smo hteli prvenstveno da se smanji broj nezaposlenih. Zašto? Potpuno je druga situacija kada imate u porodici ne samo jednog koji radi, nego i drugi dobije posao ili vaše dete još dobije posao. Dakle, da povećamo broj ljudi koji imaju platu. I nije nam bilo važno ko dođe, jer niko inače nije dolazi u Srbiju, bitno je samo da neko polako dođe i to vam je kao
kako bih rekao, grudva snega. Kako krene da se rola niz padinu, tako raste. To nam je bilo važno da krenemo. I onda kako se Srbija rasla, razvijela, kako je veći broj fabrika bio otvaran, kako je manji broj nezaposlenih bio, onda s jedne strane tržište rada radi svoj deo posla. Dakle, kada već imate manje nezaposlenih, onaj ko hoće da plati nekoga mora da ga plati više, zato idu plate gore. I s druge strane, Srbija se promenila u smislu kredibiliteta, atraktivnosti i svega o čemu smo vi i ja večeras i razgovarali. I onda su došle i veće investicije, koje nisu samo radno intenzivne, nego koje su i u oblasti IT-a, robotike i tako dalje, takozvane kapitalno intenzivne investicije, gde onda investirate ogroman novac, mnogo manje zaposlenih, ali i veće plate, to su onda i ovi istraživački centri Pančevo, Subotica i tako dalje. Dakle, jednostavno, morali ste da prođete ceo taj proces, da napravite celu tu evoluciju, da kažem, razvoja jedne zemlje, da dođete do nivoa da danas, recimo, usluge, kao što su IT industrija, su najbrže rastući segment naše privrede, da ljudi kada donose odluku gde da investiraju svoj novac, oni kažu pa hoćemo u Srbiju, dakle, približava se Evropskoj uniji, ljudi mnogo investiraju u infrastrukturu, s druge strane, potpuno su pouzdan partner, jer jednostavno sve što su dogovorili, sve što obećaju, to ispune. Dakle, morali ste kroz to da prođete. I danas, umesto 331 evro prosečna plata, malo pre sam rekao, prosečna plata je 635 evra u decembru bila, bit će 1000 evra na kraju mandata naredne vlade ukoliko mi dobijemo poverenje građana. 2012. 25,9% svaki četvrti u Srbiji nezaposlen, danas 9,8%. Dakle, uprkos ogromnoj krizi, uprkos pandemiji, 2,5 puta manje nezaposlenih u Srbiji nego što je bilo tada. Tada je bila dvocifrena inflacija, sada da nema ove globalne krize, vi ste poslednjih 7 godina imali 1,5 do 2, dakle normalnu inflaciju niko nije osetio. Tada kurs rastao sa 75 na 120 za 4 godine, vi poslednjih 10 godina imate potpuno stabilan kurs. Dakle, hoću da vam kažem da se Srbija toliko promenila, da tada niste imali stranih direktnih investicija, evo prošle godine čak 3,9 milijardi. Tada niste imali nijedan autoput da se gradio, sad imate 10 autoputeva i brzih saobraćajnica. Dakle, veliki snovi se ostvaruju. To je u stvari moja poruka i vama i vašim gledaocima. Kada imate jasnu viziju, imate velike snove, a to Vučić ima, dakle, snovi koji su vezani za razvoj naše zemlje, za podizanje životnog standarda, plata, penzija, za to da naši mladi svoju budućnost ostvare ovde i da je nađu ovde u Srbiji, da ne idu po nekim Amerikama, Kanadama i tako dalje. Ako se dovoljno trudite, verujete u to, uz težak rad, posvećenost, ti snovi mogu da vam se ostvare. I ovo što se danas dešava u Srbiji, način na koji možemo da reagujemo na krizu, način na koji gradimo našu zemlju, su upravo veliki snovi koji su se ostvarili. I sad na nama je svima, a to je moja poruka i za vaše gledaoce i za mlade koji gledaju, sanjajte veliko. Dakle, snovi u Srbiji sada mogu da se ostvare. Pa kada smo sanjali ovaj brzi voz od danas, nikad nismo ni razmišljali o tome, ali evo i taj san se ostvario. Pa smo čekali na Miloš Veliki autoput 50 godina, svi su obećavali napravit će ga, pa nikoga nije napravio do Aleksandar Vučić. Ali zato što je sanjao sliku popuno drugačije Srbije i zato što je uspeo da tu svoju, taj svoj san pretvori u javu. Dakle, to je poruka prvenstveno za mlade ako gledaju ovo i kada gledaju. Dakle, gospodo, dame i gospodo, pokušajte sve što možete, nemojte da se libite bilo kakvog rada, nemojte da strahujete za bilo šta, dakle, budite sigurni u sebe, živite u zemlji koja raste, koja se razvija, nađite svoje mesto ovde, zasnujte porodicu i da dalje vi onda nastavite da gradite još lepšu i bolju Srbiju. Pomenuli ste mlade i odmah da se ne dovežem na to, nekako su i oni u fokusu poslednjih godina i vlade Republike Srbije i rada predsednika, primećuje se i povratak mladih iz inostranstva, sve to govori verovatno da su uslovi zemlje mnogo bolje. Prvo, brojke pokazuju ozbiljne, dakle, analize instituta u Beču i drugih, veći broj mladih se vratio u Srbiju poslednjih par godina nego što je otišao iz nje. Dakle, to je, da vam kažem, pre samo par godina bilo nezamislivo, sada se
i to promenilo. Jednostavno, veća je sigurnost, postoji perspektive u našoj zemlji i meni je potpuno logično da se to i dešava. Ono što je za nas veoma važno, recimo i ova poslednja mera isplate 100 evra, dakle, mi smo rekli, ima li neko koga smo možda zanemarili, a da s druge strane zaslužuje još veću našu podršku. Vi šta god da radite, i vi i ja, radimo zbog toga da bi s ovim autoputevima neko vozio u budućnosti, da bi u ovim fabrikama koje privlačimo se otvarala neka nova radna mesta. To je sve vezano za mlade. Mladi su budućnost. Dakle, šta god da radite, radite zbog njih. Mi još ovo nešto malo, ja u ovim mojim godinama koliko imam, ali kada pogledate sve to, apsolutno je tačno. Dakle, 100 evra koje smo isplatili, isplatili smo da bi pomogli mladima, da proširimo, da jednostavno napravimo jednu dozu optimizma među njima, da oni znaju, evo, pandemija traje već 2 godine, ali opet država je tu, stabilna je, odgovorna i tu je i meni da pomogne, kako bi jednu dozu odgovornosti kod njih napravili u smislu da imaju tu vrstu odnosa prema državi, da je država bila odgovorna prema njima, a od njih očekujemo da će biti odgovorni i da dalje nađu posao, završe studije, rade, grade, ostanu u Srbiji na kraju kraja. Onda smo razmišljali, a šta još nedostaje mladima? Najvažnije za nas je da imamo što više dece, što više beba. Ajmo da vidimo šta možemo da promenimo u toj pronatalnoj politici, uprkos, kažem, ogromnoj krizi, pandemiji i tako dalje. Pod od 1. januara imate i 300.000 dinara, dakle, jednokratnu pomoć za prvorođeno dete, po 100.000 dinara za drugo rođeno, za treće rođeno, dodatno na ono što i lokalne samouprave daju. I onda smo gledali, dobro, i to ćemo da uradimo, to smo i uradili, šta još možemo? Pa ajmo samo da vidimo šta nam treba još da ohrabrimo mlade, da zasnuju svoju porodicu i da imaju što više dece. Stambeno pitanje je uvek neki problem ili se bar tako javlja kao problem. Onda smo rekli po prvi put, evo, država daje poklon besplatno, bespovratno, 20.000 evra majkama, prevashodno da osnažimo majke, ali misli se na mlade porodice, dakle 20.000 evra za kupovinu prvog stana ili prve kuće. Pa da im olakšamo, ili za učešće, ili za ratu, ili kako već, da im olakšamo da dobiju prvu kuću, odnosno da kupe prvu kuću ili prvi stan, to će doprineti daljem razvoju stanogradnje u Srbiji, dakle doprinosite ekonomskom rastu, a s druge strane pokazujete brigu prema onima kojima je ta briga najpotrebnija, dakle prema mladima, koji su na kraju krajeva i budućnost ove zemlje. I ja se nadam da će ova mera biti uspešna. Znate, kao ministar finansija uvijek gledam gde možemo da kontrolišemo troškove, što se mene tiče, pošto novca imamo u budžetu, što veći broj mladih iskoristi ovu meru, mi ćemo to isplatiti odmah. Dakle, inače, proces prijava je već započet, dakle, preko lokalnih samouprava, preko službi za socijalnu zaštitu, imate par dokumenta koje treba da podnesete. Kako komisija bude donosila pozitivne odluke, mi ćemo tako i tih 20.000 evra isplaćivati. Dakle, radi se ne o maloj sumi novca, radi se o ogromnoj sumi novca, koja znači mladim parovima, ali ovo je naša odluka i radije ćemo tu potrošiti nego bilo gde drugde. Na kraju krajeva, to nije trošak, to je investicija. Investicija u budućnost. Investicija u budućnost, apsolutno. Imamo još malo vremena i ne bih da preskočim i još neke stvari. Pomenuli ste, mislim, pre 2 ili 3 dana, a opet se tiče mladih, da će biti izrađene studentske kartice koje će donositi određene benefite i ovoj populaciji. Jeste, mi smo već par meseci u kontaktu sa raznim studentskim organizacijama i bilo je pitanje pa na koji način možemo i njihov položaj da unapredimo. Postojalo je par stvari i par zahteva studenata, naravno uz našu veliku želju da im olakšamo studije, da im omogućimo bolji pronalazak i lakši pronalazak posla i tako dalje. Oni su tražili, recimo, samo da skrenem, da pokrijem još 2 ili 3 stvari koje su tražili. Recimo, tražili su da omogućimo prakse u njima prakse, dakle studentima završnih godina u državnim institucijama, javnim preduzećima, ministarstvima i tako dalje. Odluku smo već doneli na vladi i to ide od 1. aprila. Tražili su da studenti učestvuju u programu Moja prva plata, koji je već
17.500 mladih je prošlo kroz taj program, najveći broj njih već našao posao, tako da smo i to dogovorili da ćemo da im omogućimo. Tražili su subvencije, odnosno podršku budžeta za one studente koji su socijalno ugroženi i to smo dogovorili, ali možda je najvažnija stvar bila ta studentska kartica, dakle ono što oni žele da zajedno sa indeksom dobiju i studentsku karticu, koja možda bude i platna kartica, pa da studenti mogu da dobiju i popuste u raznim supermarketima i drugim institucijama, a da sa druge strane to koriste i za plaćanje, da li u menzi ili bilo čega ostalog. I onda smo i to dogovorili. I u narednih par dana imat ćemo i radnu grupu koju ćemo napraviti, da se informaciono, dakle tehnički bavimo sa time i da vidimo da li treba i na koji način da promenimo neke zakone kako bismo od naredne godine i to sproveli. Ja sam rekao, imao sam taj veliki događaj sa studentima pre par dana i rekao sam, ja znam da vi kada dobijete sve ovo, bit će nekih novih stvari koje ćete tražiti, ali to je potpuno normalno. To se zove progres, to se zove napredak. Mi smo tu kao država da pomognemo. Nemamo kome drugom, malo pre rekoh, nego vama mladima. Dakle, vi kad završite škole, vi treba da budete neki ministri, neki direktori, neki zaposleni, neki preduzetnici koji ćete praviti i graditi lepšu i bolju Srbiju nakon nas. Tako da sa te strane, šta god se odnosi na mlade, prihvatamo na neki način i guramo dalje. I opet vas vraćam na činjenicu da živimo i radimo u doba najveće ekonomske krize ikada, uprkos tome, ne samo da pomažemo kada je privreda u pitanju, građani, pronalaženje svih namirnica ako nedostaju goriva i tako dalje, nego se bavimo i pronatalnom politikom, podrškom studentima, dakle onima koji su u budućnosti. Mislim da vam to samo govori o ispravnosti naše politike koju sprovodimo ka bukvalno svim kategorijama i građana, naravno i ka celokupnoj privredi. I samo još dva pitanja do kraja. Prvo se odnosi na e-fiskalizaciju. Dosta toga je urađeno u prethodnom periodu i na digitalizaciji. Ona, evo vidimo i kroz ovu e-fiskalizaciju, može da doprinese i smanjenju sive ekonomije koja je zaista bila prilično velika u nekom prethodnom periodu. Radi se dosta na tome i pretpostavljam da i to doprinosi i rastu. Apsolutno. Imate, dakle, novi sistem fiskalizacije za nas je veoma važan. To je reforma koja je trenutno u toku. Od 1. maja svi obveznici koji su obveznici fiskalizacije, moraće da imaju i nov sistem fiskalizacije, dakle implementiran sa novim fiskalnim uređajima. Jednostavno, to je nama najjače i najveće oružje u borbi protiv sive ekonomije. Malo pre smo pričali o milijardama evra koje smo dali kroz pomoć privredi i građanima, pa građani mora da razumeju da ne postoji ćup neki iz kojeg mi sada uzimamo novac, nego to je budžet koji naplati neke poreze, neke doprinose i zato je važno da svi razvijemo svest o tome da treba da uzmemo fiskalni račun, mi kao potrošači, a da onaj koji nam izdaje, da mora da nam taj fiskalni račun izda. Dakle, on ima svoje cene koje dobije, a mi na kraju krajeva kroz te poreze uplatimo nešto i u budžet. Iz tog budžeta kupujemo i lekove, i vakcine, i gradimo autoputeve, i povećamo plate, povećamo penzije. Dakle, građani to mora da znaju. I što više raste svest o tome, to je naravno za nas bolje. Ono što je meni posebno važno je što mi nismo želeli da privreda trpi bilo kakve troškove kada je uvođenje novog sistema u pitanju. Dakle, država subvencioniše nabavku fiskalnih uređaja po prodajnom mestu, 100 evra dajemo po fiskalnom uređaju, 100 evra po prodajnom mestu, 126.000 obveznika je već dobilo subvencije, preko 130.000 njih se prijavilo, a sada smo doneli odluku da ponovo produžimo rok za subvencije samo, dakle, veoma je važno da napomenem, taj rok za samu implementaciju sistema se ne pomera, niti će se pomerati, ali rok za subvencije je otvoren do 5. aprila preko portala Poreske uprave, tako da evo da iskoristim priliku, svako onaj ko se nije prijavio za subvenciju, za nabavku novog fiskalnog uređaja, to može do 5. aprila da uradi, mi ćemo taj novac odmah uplatiti, ali apel, nemojte da čekate poslednji trenutak, dakle, pitanje je da li će ovi koji nameštaju te uređaje imati dovoljno ljudi da u roku dan, dva, tri, kad je kraj roka, to urade, ali nekako kod nas uvek je tako, sve čekamo neki poslednji dan, minut do 12, ali da građani znaju,
osim svih problema koje imamo, ovo je reformski potez. Dakle, ovo je veoma važan deo reformi koje sprovodimo. Imamo takođe još jednu veliku reformu koja je u toku, a to je uvođenje novih elektronskih faktura. Dakle, do kraja godine vi nećete više imati one papirne fakture, bit će u elektronskom obliku i to je opet naše slušanje privrede. Najveći zahtev privrede koji imamo je da povrat PDV-a bude što pre. Kroz elektronske fakture, dakle, kada se upare ulazna i izlazna faktura, povrat PDV-a istog dana. Dakle, nema više čekanja, pa analize, dve, tri nedelje, pa gledamo papire i tako dalje. Sve u sistemu što se upari, a najveći deo tih faktura se de facto automatski uparava, mi vraćamo sve istog dana u smislu PDV-a, što je ogroman doprinos i likvidnosti, na kraju krajeva pokazuje, dakle, i snagu države, ali opet odgovara na najveći zahtev privrede. Dakle, morate da unapređujete privredno okruženje, morate kroz sistem fiskalizacije, kroz sistem e-faktura, da činite naše privredno i poslovno okruženje atraktivnijim, transparentnijim, boljim, tako privlačite i neke nove da dođu da ulažu svoj novac, otvaraju nova radna mesta. Sa novim radnim mestima imate više poreza i doprinosa i u budžet lokalne samouprave i u budžet države. Samim tim imamo više novca za povećanje plata, povećanje penzija, nove investicije. Dakle, to mi je jedan krug koji se zove održivi ekonomski rast i razvoj. Mi smo u tom krugu već, to je dobro, i samo se nadam da će ova kriza na neki način se što pre završiti, kako bismo nastavili sa tim visokim stopama rasta koje smo imali i pre krize i koje smo na svu sreću sačuvali i tokom ove pandemije COVID-19 i ove energetske krize sada. Evo, samo za sam kraj emisije, i predsjednik Vučić voli to često da pomene, da ekonomska stabilnost znači i stabilnost političku, znači i mir. To su neke poruke koje su, čini mi se, u ovoj kampanji najvažnije. Pa jesu. Dakle, ako pogledate generalnu poruku, vi bez ekonomske stabilnosti nemate stabilnost. Na kraju krajeva, bez odgovorne ekonomske politike ne možete ni politiku da sprovodite. Mi možemo da govorimo o tome, o pronatalnoj meri i politici, o tome da želimo da pomognemo onima kojima je briga najpotrebnija, ali ako nemate jake, stabilne finansije, ako nemate čime, onda ne možete to ni da uradite. Za nas je u ovom trenutku najvažnija, osim ekonomskog rasta, dakle, ekonomija nam je prioritet, najvažnije je za nas da građani u svom džepu vide da imaju i više novca i da ljudi oko njih imaju i veće plate ili njihovi bližnji, da imaju novi autoput, da imaju bolja radna mesta, da imaju na kraju krajeva i fabrike za prečišćavanje otpadnih voda ili brze pruge. Dakle, to nam je veoma važno, ali dva su faktora ključna u ovom trenutku, a to su mir i stabilnost. To je ono o čemu je predsednik Vučić govorio. Ja ću to ponoviti danas. Dakle, kada je mir u pitanju, ne pravimo nikakav kompromis, borit ćemo se za mir, mi nećemo da budemo pioni više u igrama velikih sila, dakle, ne želimo da uđemo u bilo kakav rat, ne želimo da šaljemo našu decu u ratove, da se oni vraćaju u kovčezima iz njih, dakle, to nije politika Srbije i uprkos svim pritiscima, to je ono zašto se zalaže i predsednik Vučić, dakle, mi ćemo po svaku cenu čuvati mir. Srbija je garant mira u regionu, tako ćemo i nastaviti da budemo i u budućnosti. To je važno za svakog građanina naše zemlje. S druge strane, stabilnost, dakle, u ovo vreme kriza, veoma teško vreme, jednostavno puno neizvesnosti, veoma je važno da se ne svađamo, veoma je važno da pokažemo jedinstvo, veoma je važno da na svaki način sačuvamo stabilnost našeg društva i naše ekonomije i celog sistema. Dakle, ja vam ovde govorim o tome da se borimo i za nabavku za robne rezerve i za ograničavanje cena osnovnih životnih namirnica i goriva i svega i pomoć za pronatalnu politiku i pomoć za penzionere i za mlade i tako dalje. Dakle, mi tu stabilnost moramo da održimo u doba ove krize, da bi mogli dan posle da nastavimo da rastemo i da se razvijemo još više. I ta dva faktora su ključna i u našoj kampanji, ali ključna generalno i u našoj politici. I kada pogledate sve ono o čemu i predsjednik priča, on priča o miru, stabilnosti i ekonomskom rastu. To su tri osnovna elementa naše politike. To je ono sa čime izlazimo pred građane Srbije. Dakle, izlazimo sa rezultatima, jasnim rezultatima koje smo ostvarili u prethodnom periodu. Danas ovaj brzi voz
Beograd-Novi Sad jasno pokazuje, dakle, da ono što obećamo to ispunimo, dakle, dela govore, ali smatramo da kroz mir, stabilnost, kroz ekonomski rast, zajedno sa svim građanima Srbije, jer moto naše kampanje Aleksandar Vučić, zajedno možemo sve, granice ne postoje. Dakle, snovi mogu da se ostvaraju, snovi se i ostvaraju u Srbiji, treba velike snove da stvaramo i velike snove zajedno i da realizujemo. Evo, time možemo i da zaključimo našu večerašnju emisiju. Hvala vam što ste bili u televiziji Smederevo. I vama, poštovani gledalci, hvala što ste bili uz nas. Ostanite uz televiziju Smederevo.